rezultati koje sad u ovom trenutku imamo jeste da je interesovanje bilo veoma veliko, da je od strane države opredeljeno nekih 44 miliona dinara, da imamo nekih 280 prijava i da taj konkurs ide svojim tokom. Ono što je pozitivno u celoj priči, da su naši građani prepoznali tu mogućnost, tu šansu da iskoriste i da svoje objekte energetski saniraju, a to je pre svega benefit za njih, a u globalu benefit za celu lokalnu zajednicu. Pored tog velikog konkursa, mi smo imali još par nekih manjih konkursa koji se opet tiču naših građana. Jedan je sproveden u saradnji sa Ministarstvom zaštite životne sredine, gde je opet bilo predmet sufinansiranje nabavke uređaja za grejanje. Tu su priliku iskoristili 18 naših sugrađana. Vrednost subvencije od strane države negde oko malo manje od 2 miliona dinara. A pored toga, pored tog nivoa, mi smo i u drugim oblastima imali neke aktivnosti što se tiče, znači, lokalne zajednice. U komunalnim sistemima smo imali da je u sistemu daljinskog grejanja nastavljen postupak uvođenja biomase kroz javno-privatno partnerstvo, tako da smo u septembra meseca dobili pozitivno mišljenje Komisije za javno-privatno partnerstvo Vlade Srbije. Očekujemo da u narednom periodu nastavimo sa tim procesom koji bi na kraju trebalo da rezultuje time da naša gradska toplana i sistem daljinskog grejanja imaju dva energenta, dve opcije, znači prirodni gas i biomasu.